Lorozepam. Najluđa ljubavna pesma Nenada Neši Belobrđanina, to jest mene. Cepam lorozepam kao pes bombone, da otkrijem mračne tajne vasione, ravna mi se zemlja oko glave vrti, mislim da li postoji život posle smrti. Padaju na pamet teške misli neke, zašto crni pervol ne otklanja fleke, zašto centrifuga čarape mi krade i zašto baš sreća zavisi od nade. Odgovore hoću o nastanku svijeta i da li je koka bijela pre jajeta i zašto se moćnom ništa ne zamera i zašto je kurva gora od švalera. Da li će komete na zemlju da slete, pa u 3 majčine s nama da odlete, da li lekovi leče ili su pare preče, odgovor izmiče, a već pada veče. Voleo bih znati još koliko večeras, što me glavo moja u ludilo teraš. Bolje da sam majmun što s drveta visi, nego da se pitam sa kim sada ti si. Šta me briga ko sam i kuda ću ići, što da igde hodam, nigde neću stići. Bolje je da mislim o svačemu drugom, nego da se noćas sam suočim s tugom.